Hladno, hladno, led, hladno. Hladno, led. Toplo, toplikasto, onako toplo. Vrelo, joj. Evo je. Ali mogu da ti... Jedna čarapica za pranje. Mogu da ti objasnim. Znaš šta je bilo? Ja došao do frižidera i otvorim kad ono svetlo i ja vidim... I opet se ti prljavo nogu. Da. I ja, eto, slučajno. Ti skinuo ko veli prljavo da promeš. Slučajno. A čekaj, a gde nam je druga čarapica za pranje? Pa ne znam, ali ako hoćeš možemo da je nađemo pa kao da je sakrijemo pa da igramo kao toplo hladno, da. Dobro, da ta ćeš imati ovu jednu sivu i jednu crvenu što ti je čista. A gde je ručak? Ej, pa možemo da stigramo toplo hladno. Ovde u sporetu to ti je najhladnije, znaš da ti je najtoplije? Gde? Tamo kod ulaznih vrata. A kad izađeš i kad zatvoriš ulazna vrata sa one strane, bit će ti vrući. Šta je bre, šta ovo smrdi bre, si kuval opet neku splačinu, majke ti. Stigao si. Hoćeš molim da brate me sa tim tvojim porama kao da sam kuvala. Mislim, svi su rekli na zabavi juče da se boje kao svinja, dakle mene interesuje samo dela, ne tvoje glupe reči. A ti interesuje šta smrdi? Da. Mene zanima, jesi ti u nekoj sekti, pa vi po svakom čošku stavljate čarape ili šta teče? Ne. Uzmi ovo i operi. Ma jok. Uzmi ovo i operi. Da, ma ne pada mi na... Jesi rekao nešto? Ne, učinilo ti se. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.